I evo, nakon najdužeg leta u životu, 14 sati, ponovo u Frankfurtu i 3 sata pauze do leta za Beograd. Moram priznati, vrlo sam optimistično krenuo novi put u smislu da napravim dobar vlog, međutim, suviše malo bilo slobodnog vremena da bi to nazvao klasičnim vlogom. Ali i razmišljam da li uopšte ovako, mislim ovako kako je snimljeno, da li to treba da bude, jer nisam, ne mogu da vam dočaram gradove kojima sam boravio na pravi način, premalo slobodnog vremena je bilo, ali opet eto, žao mi je svega ovoga da ne vidite neke tako simpatične detalje kojima smo prisustvovali i neke zaista jedinstvene lokacije koje da li ću u životu ponovo posjetiti. Odlučio sam da ipak i to ide ovako. Nadam se da će vam se dopasti, ali iz svega ovog navedenog neću ovaj video nazvati vlogom. Evo još jednog interesantnog putovanja, u Frankfurtu sam, doputovao sam jutro, se očekam 6 sati ovde na presedanje i let za Peking. Prvi put idem u Peking, ovo mi je četvrti put Kina, ali prvi put Peking, nisam video. Pozvala me kompanija Vivo da prisustvujem predstavljanju prvog flagshipa za sledeću godinu, u pitanju Vivo X100 Pro. I baš se radujem da ću biti prisutan na licu mesta na takvoj jednoj, da kažem, globalnoj promociji. Obično se ti telefoni predstavljaju za Kinu ranije, pa onda dođu posle nekoliko meseci u Evropu, a sad smo, ono da kažemo, na mjestu događaja. Eto, baš počastvovan što sam tu. I evo ga, tu je avion, Airbus 340. Mislio sam da je 747, pogrešio sam gate, tako da ovim avionom letao sam već, njime je okej. Tako da, eto, 11,5 sati leta do Pekinga i, eto, nadam se još jednom interesantnom vlogu na benču. I sad opet još jedno putovanje Lufthansom. Ja volim Lufthansu da letim, ne znam zbog čega, iako ona nije na listi najpopularnijih aviokompanija na svetu. Da, možda razlog broj jedan najbolji stop od Paradajza na svetu, definitivno. Poslije vrijeme sam na ove duge letovi išao sa Turkišom i Turkiš je sad u velikoj prednosti, jer primjer radi vi siđete iz Beograda do Istanbula dole, a sad sam morao da idem 2 sata do Frankfurta i samim tim da letim i sigurno 2 sata duže umjesto recimo da sam leteo iz Istanbula, zato što zbog ove situacije u Rusiji i Ukrajini avioni lete preko Rusije i onda je put samim tim duži. I ovaj avion će recimo nadleteti Srbiju da bi dole zaokrenuo oko Turske i uhvatio kurs koji ga neće vojiti preko Rusije. Eto tako neke situacije, ali probao sam eto i te neke izvikane kompanije da kažem koji zadnjih godina zauzimaju to pozicije na listi aviokompanija na svetu, ali ne znam, eto, ja uvijek biram Lufthansu i ako mogu da biram. I evo, pružila mi se fantastična prilika, ovaj biznis klasa na srpski način, iskoristili smo priliku što nije puna bio. Imao sam tamo sedište pored nekog čoveka, pogledam ovdje 4 prazna mjesta, tako da imam 4 jastuka i 4 kilometra, tako da. Evo, stigli smo u Peking, sad čekao nas je čovjek na aerodromu, nije nam dao bukvalno da mrknemo, znači uz nas, svaki korak, ja korak levo, on tamo. Evo, kolega Miloš je ovdje sa mnom i evo, stigli smo, lepo vreme, 4 stepena, ali je sunčano i evo, sad čekala nas je neka nova mečka. Ne volim se bez tvoje, ne znam koji je model, ali evo idemo do hotela, smešteni smo u hotelu Hilton, samo negde centru, idemo smestimo pa ćemo da raspored kada li imam 2 sata svoje, ali mogu poslije da preskočim posetu Temple of Heaven, ali neću da preskočim jer 2 dana Pekinga, sutra nam je ceo dan. Sutra mi je ceo dan zauzeda i da iskoristim priliku da
tada je prethodni put bio sam Shenzhen, Šangaj i Hong Kong, tako da, a opet ćemo čuvjeti opet te gradove, tako da evo da idemo malo Peking, koliko god možemo za ovih negdje 48 sati. Ušao sam u sobu u hotelu Hilton, znate sam rekao da nigde hoteli nisu kao ovde i ovo je zaista, ovo je samo da kažemo garderober, mini garderober sa sefom naravno. Ovde je prolaz jedan, možete ovako da uđete, ovde je toalet, ovde je tuš kabina, ovde to ila ovako kupatilo, tekadu, ovo je luksuz, lepo, ogroman krevet i ovo da se odmorite ujutru kad ustanete, da sednete malo, duga je noć. Eto, to je, zaista ovde na istoku su hoteli spektakularni, većina, a tek ovaj hotel u koji idemo, Shenzhen, to mi je hotel koji mi je ostao onako u najluđem sećanju od svih. Evo, ovaj hotel ima, ova soba ima jedno 50 kusur kvadrata, u toku stanu živi većina nas, tako da, bombonica sve. Inače, smešteni smo u nekoj, da kažemo, trgovačkoj četvrti, gde su ono, najbolji shopping mallovi, najbolje prodavnice, preko puta je Waldorf Astoria hotel isto. Eto, lepo, lepo, mislim, vode računa o gostima uvek i tu nema dileme, znači kad dolazimo, uvek smo u vrhunskih hotelima. I evo, ovo je moj prvi dodir sa Pekingom. Izgleda jako lepo, moram priznati. Lepo je vreme, odmah je drugačije raspoloženje. Odmah pored hotela, bukvalno samo sam ostavio stvari, sad ću se vratim sa tuširom, posle idemo na neke aktivnosti. Uletao sam u neki tržni centar preko puta hotela da kupim ovu DJI Osmo Pocket 3 kameru, međutim, koja je izašla pre 10-15 dana, međutim, nema je još za prodaju, samo je izložena. I onda, evo, tu sam uletao u neki tržni centar, jedan od, moram priznati da sam fasciniran ponudom. Primjer radi oprošen kroz Adidas, to su mu veliko, ja nisam vidio u Evropi nigde. Tako da, bogato je ovo društvo, sve bogatije i sve razvijenije, zaista, evo. Prvi utisak je fenomenal, nema šta kažem. E da, ono što je prvi utisak, prva stvar koja je bila bitna jako, pošto morali da instaliramo WeChat, ovde je bili u komunikaciji sa Nemcima koji su predstavnici Vivo Evrope, jer su nam rekli da verovatno ne radi WhatsApp, da ne radi Viber. Viber radi, WhatsApp ređe koristi, mislim ga još probao, ali generalno radi i rade Google mape, sve možda odrediš. Recimo u Seulu nisam mogao da odredim, primjera radi da napravim rutu do nekog mesta, da i da sam u toku, ne, ovde mogu. Tako da za sada nije strašno. Inače, uzao sam neki eSIM, mesec dana 10 GB, $28, bit će dovoljno za ovih par dana. Evo, spremamo se na skijanje, ostalo je još manje od mesec dana, da vidimo što ima ovdje u Shantou. Evo interesovanja za Apple telefone u velikom Apple Store-u na 3 sprata. Ovo su iPhone 15. Da li se neke stvari menjaju u Kini, ne znam. Ali čini se da će se okrenuti uskoro domaćim proizvodima. Evo, jedna devojka, evo i momak dolazi, ovo ostalo je sve prazno. Prvi pogled na cene kaže da je stvarno skupo. Baš je, gledam malo, poredim neke cene ovde i recimo ova kamerica koju sam mislio da uzmem, super bi posložila za ovaj vlog, to mi je bila ideja. Ozbiljne su cene, tako da čak sam gledao recimo u toj DJI radnji i dronove, mnogo je skuplje nego u Americi. Ukoliko mislite dolazak u Peking, barem za ovu vrstu brendirane robe, ovaj isplativ nije, jednostavno je skupo. Moram priznati da sam gladan i evo sišao sam u neki donji deo
ovog tržnog centra, Starbucks, McDonald's ja tražim miris kineske hrane da probam. Međutim, ovdje sve nešto europsko, svetsko, to je američko, ne znam ja, ali vada ću pronađem. Neke nudle mi se jedu, a ovo su sve neka peciva i neki sandviči. Ja bi imao šta ovdje imao, možda mi se posreći. I evo našli smo neki autentični restoran, neki kao nudu restoran, siđe se u podrum i baš je ovako fino i naručili smo neke nudle, ima veliki izbor, različitih jela, uglavnom s mesom, da li je piletina, da li je svinjetina i evo čekamo da nam donesu. Ne radi Google Pay, probao sam da platim telefonom, ništa, tako da sam morao cashom da platim. Inače, pogrešio sam u hotelu, postoji neki ATM, ubaciš pare, ubaciš eure i dobiješ pare. Na 200 eura, otprilike su me zakinuli 35. Sa 200 eura dobio sam 165, baš sam proveravao kurs, ali dobro. Ko ne plati na mostu, plati na Ćupri. I eto, čekamo da pojedemo nešto i idemo dalje. I ovo je hrana stigla. Ovo je neka svinjetina, ovo sam dobio neku supicu, a voda nema, nego se sipa čaj samouslužno i jako lepo je bila zaista. Sad vidimo koliko je ljuto, to je pitanje. Ljubi ti džumbir čaj, ovo? Molim? Čaj džumbirni. Džumbir je okej. I evo, savladao sam moj obrok. Tu je i supica je do pola pojedena i sve ovo, ova dva obroka, košta 63 juana RMB-a, god već, negde oko 10 eura, baš smo jeli muški obojica, tako da prihvatljivo je vrlo. Stigli smo autobusom, smo došli, grupa novinara, nas 12 iz Evrope. Idemo u taj Temple of Heaven. Hram iz 15. veka, koji je, da kažemo, sagradio tadašnji mladi imperator dinastije Ming. Inače, on je isto glavni krivac za zabranjeni grad. To bi volao da odim da vidim, ali bojim se da nećemo imati vremena, sa obzirom da nam je sutra. Sutra nam je dan posvećen tim novim Vivo X100 Pro telefonima, da ćemo se ceo dan provesti tu i uveče je taj glavni događaj na kome će oni biti predstavljeni. I evo idemo da vidimo kako ima Temple of Heaven. Ovdje imam neku slušalicu, vodič nam priča, tako da vas ne zbunim zbog čega to nosim na uvetu. Ja morao sam kapu da stavim, hladno je, nula je i zaista nismo se još navikli na ovu temperaturu. Ovo je Temple of Heaven, imamo još hram posvećen zemlji, hram posvećen mesecu i suncu i oni su raspoređeni na četiri dela Pekinga. Peking veliki, ogroman i žao mi je što neću imati vremena ovdje više se upoznam sa svim ovim. 21 milijon stanovnika, zaista lep grad. Ono koliko sam mogao da vidim za ovih par sati, impresivno izgleda. I evo grupa ovdje priča mi, u slušalicu mi priča vodič. Samo se smeje nešto, ponavlja jedna tista rečenica, ali dobro. Znači, da, ono što treba istaći je ovo hram iz religije taoizam. I ono što je vrlo interesantno čuti jeste stanje religije u Kini. Zastupljene su mnoge religije, ajde kažemo da je budizam najpopularniji sa 15%. Sve ostale su manje, nešto malo islam, hrišćanstvo nešto malo, 75% stanovnika Kine su
su ateisti i kako kaže vodič, njihova vera, njihova religija danas jeste novac. Evo idemo dalje, vidimo kako to sve izgleda. Posjeta kompleksu Temple of Heaven na 0 stepeni Celsijusa, smrzao sam se i kad pomislim ćemo za dva dana ići na skoro 30 stepeni u Shenzhen, ne znam, radujem se, baš je baš hladno. Pa šta reći, lepo je vidjeti, ali očekivao sam nekako više nešto. Evo prvo što u nijedno od ovih građana ne možete negdje da uđite da vidite nešto. Njima vjerojatno ta, to sve ovo puno više znači nego nama, meni eto da vidim. Nakon mnogo toga viđenog, pogotovo u Evropi, ajde, u prvom redu Italiji, gde nekako mi to povezamo sa svima onime što smo učili kroz naše školovanje, što nam je mnogo bliže i kroz kulturu i kroz sve oblike umetnosti koje smo pohađali. Ovo mi onako, eto, lepo videti i to je to, verovatno ostaće neke slike zabeležene i idemo dalje. Ovdje smo došli u neku robnu kuću, smo nas doveli sa mnoštvom ovih raznih artikala koje se tiču elektronike, ali ima i naravno i Gucci tašni gdje me vuku za rukav, jedva sam se odbranio, ne treba mi. Evo, carstvo, do onoga ko voli ovo. Ovo je najveći market prirodnih bisera u Kini. Ceo sprat je tezge sa biserima. Naravno, sve ovo fake i ovaj Dysonov fan i ove slušalice i ovo sve, ako voli. Izgleda kao pravo, a nije pravo. Evo sad, pošto smo završili sa ovim Pearl Marketom, sa ovim džabiđama na jednom mestu, da idemo preko nekog mosta i u restorana večeru, polako stiže umor. Čini mi se da bi mogao momentalno da zaspijem, ali dobro, izdržat ćemo večeru. I koliko sam shvatio po planu, evo sad je negdje oko 5 popodne, oko 8 bi trebalo smo u hotelu i da se valjda normalno naspava i onda sutra valjda će i jet lag posljedice biti manje. Sutra da čeka naporan dan. Gde je ste pekinšku patku nego ovdje? Evo, stižemo polako na večeru. We should toast them.
funkcjonalna. Pivo když tak, jo, ok. Evo, jutro je 8:30, minus 2 je temperatura i naspavao sam se baš, u 10 sam zaspao, valjda umoran od svega i u 7:30 je trošao ustao doručko i evo me idem na tražbeniku korejsku kozmetiku, kupio sam ženi neke kreme u Seulu kad sam bio, kaže nikad ništa bolje nije stavila na lice i evo idem sad tražbeniki Nature Republic koreansku firmu. Eto, da vidimo, imam vremena do 12, 12 je okupljenje, posle toga idemo na te radionice da nam predstave telefone i predveće event na kome će biti predstavljeni novi Vivo telefoni. I tako, eto. A lepo je, ovaj, baš sam zadovoljen. Jedino čime sam baš šokiran jesu cene svega. Verujte, sve ono što u Evropi košta 100 eura, a ovdje 120, 130. Naravno, verovatno ljudi znaju gdje se ovdje kupuje, centar grada, ali je Peking, ono, što tiče prodavnica, možda nešto najskuplje. Gledao sam, pa i kopačke, smrzao sam se kad sam vidio cenu. Znači, dobro, to je neka prva klasa, ono, gledao sam verovatno ovo što futboleri pravi nose, 300, preko 300 eura su kopačke. Tako da, ovaj, malo sam iznenađen, ali dobro, idem sad, ovaj, da vidim. Malo da vidim kako se, šta se dešava normalnim radnim danima, još je bila nedelja. Doduše ništa nisam ni video ovdje još, tako da eto. Ono što mogu da primetim, stvarno veliki broj evropskih automobila. I uglavnom dobri automobili se voze, nema, bez dileme. Pogotovo ako od limuzina vide se najviše Mercedes i Volkswagen ima dosta. Da, ima električnih automobila naravno. A ono što je posebno interesantno, do sad nisam čuo ni jedan zvuk motora kojih ima bezbroj, znači svi su na struju. To je bilo i kad sam bio pre 4-5 godina, koliko već ima, kako sam bio šenzeno sa TCL-om. Znači nema nikakve buke, motori su bešumni, ima ih mali milion, bicikla naravno isto i saobraćaj se odvija u nekom miru i nekoj tišini. Evo kako izgleda jedan ogroman bulevar sa po 4-5 traka u svakom smeru, kolika sila vozila sa obe strane. I evo baš gledam gde, kako da pređemo ovu ulicu, pošto je sve ograđeno. Međutim, eno ga tamo potrebni prolaz, pa će tu da krenemo. Gledam kako ljudi voze motore, hladno ipak napolju, svi imaju ove neke navlake koji štite od hladnoći vetra i samo gurnu ruke u ovo i tako da se ne smrzavaju ruke dok voze, vrlo interesantno. Nisam to ili nisam zapazio, stvari nikad nisam vidio do sada. Već kad pričam koji se automobili voze, evo moram se izvinim, bio mi loš uzorak, zaista sam malo video do sada, sad sam prošetao nekih pola sata i dalje, da. Ima Japanaca naravno, rekoh već Mercedesa i Volkswagena, ali ima i BMW-a zaista. Vidi se tu po neki Audi, Porsche. Uglavnom vozi se stvarno dobri automobili, skupi automobili i
koliko se ta percepcija o Kini menja kada čovjek dođe ovdje i pogleda, sagleda sve ovo. Ok, Peking, glavni grad, verovatno je u unutrašnjosti poprilično drugačije, ali ovo što danas ovdje imam prilike da vidim, zaista je onako raskoš. Da, moram da pohvalim neverovatno čistoću na ulicama. Ma ne, nigde ničega nema. Nigde, zaista. Nema kanti. Znači, evo, ja bacam ovaj, juče sam neki papirić imao u džepu, hodam nigde kante gde bi mogo da je bacim. Ali zato vidim svaki čas idu neki ljudi, ovi čistači sa korpom, svaki list sklanjaju sa trotoara. Evo, ovo iza mene upravo ostala autobuska stanica, ljudi lepo, strpljivo, u redu čekaju da dođe autobus do njega, uđu, nije kao ono Biomed reklami, da se Biomed 4 pilo autobus bi bila, ljudi se ne guraju jedan drugog da bi ušli unutra. Mora red i moraju neka pravila se uvedu da bi nešto funkcionisalo. E sad neko će reći meni, ja što ne pričaš malo o ovome ili onome, ja nisam politički komentator, se razumemo, ja dolazim ovdje da vidim kako to izgleda iz perspektive jednog turiste. I zbog toga ne želim ništa da pričam o nečemu o čemu se učito se ne razumem i ne priliče mi to. Ja sam došao ovdje da malo da vidim Peking, da vidim nove telefone. Iz te perspektive verujem da svakoga koga ovdje navede put dolazi da vidi one pozitivne strane, se lepo provede. A neka teška pitanja ostavit ćemo stručnim ljudima. Kao i u svakom gradu na istoku, velika kultura i ljubav ka prirodi zelenila je gde god može smesti, naravno im ovih džinovskih betonskih zgrada, ali se jednostavno trude, nije baš kao u Singapuru, ali ovaj trude se da zelenila ima gde god može park da se udene, oni će da ga udenu. I evo velika Huawei prodavnica, video sam juče u centru grada, neka koja se ogromna, koja se tek renovira. Znate za situaciju da se Kina bori za sopstvene čipove. Znamo za mogući ban Apple-a, tako da će naredne godine biti vrlo izazovne po tom pitanju. Još uvijek ništa ne radi osim kafiće, tako da moram ovdje malo okolo da šetam. Šta mi je upalo oči? Nema brenda ovog sveta koji nije prisutan ovdje. Znači, prosto da ne vrati. Ogromno je tržište u pitanju, naravno, je svima u interesu da ovdje prodaju, kad već ovdje ima para, tako da se to kupi. Najskuplji svjetski brendovi. Čak i mnoge stvari koje ja po Evropi, znači neke firme koje ja recimo volim zbog outdoor aktivnosti, zbog skijenja, sam vidio ovdje. Možete u neki grad u Evropi da to isto ne pronađete. Ovdje bukvalno ima sve što postoji. Evo juče mi upao oči taj Descente, to je neki italijanski brend za skijačku opremu, jakne, pantalone. Ja nikada u svom životu toliko prodavnicu nisam vidio. Arcteryx, Sixto, to su neke firme koje možete pronađete u nekim robnim kućama u Europi, ali to su male prodavnice. Ovo ovdje, to je toliko grandiozno, toliko veliko i nada sve, nenormalno skupo. Inače, kao što u jednom momentu rekoh, Peking ima 21 milijon stanovnika. I delovi mi poprilično razuđeno i ovdje zaista postoji jedna kombinacija svega i svačega kada je u pitanju arhitektura. Sad mi je 17 godina kako sam prvi put bio u Kini, tad sam bio u Šangaju, prvi put i bio sam šokiran svim onim ogromnim stotinama, hiljadama ogromnih solitera. Toga ovdje nema. Vidim tamo u daljini neke ovaj visoke zgrade, ali nije potpuno drugačije u odnosu na Šangaj. I ovdje je, da kažemo, ne znam u stvari koliko se brže razvijao Peking od Šangaja, ipak je glavni grad u pitanju, koji nekako mi Šangaj deluje kao grad koji je ekspanziju negdje doživio vjerojatno tu 90-ih, 2000-ih, ali ovaj deluje da je ogroman grad, jer 21 milijon stanovnika na ovoliko, kada su ovako, da kažem uslovno rečeno, manje zgrade i sve to, verovatno je prostorno daleko, daleko veći. Primera radi, evo ja sam do ove tačke, baš sam iskoristio priliku da ustanem malo ujutro ranije, da prošetam, da vidim. Nisam namjerno taksijem išao.
Ovdje sam recimo na neke 2,5-3 km od hotela, a prešao sam toliko malu razdaljinu kada gleda čovjek Google Maps i kada gleda koliki je Peking, da je to prosto nestvar. Znači, za 2,5 km, 3, eto koliko sam hodao, sigurno jedno pola sata laganih nekih hodom, eto tako i snimajući, ovo je nevjerovatno veliki grad. Kamere su naravno na svakom ćošku. Znači, sve je bukvalno pokriveno kamerama, nema šanse da neko nešto ovdje uradi, a to ne bude zapaženo. To naravno ima i svojih dobrih i svojih loših strana. I da, shopping mallovi su bukvalno na svakom ćošku. Znači, na svakom koraku, eto, to sam primetio i u Seulu, i u Singapuru, evo sada i ovdje. Evo primjer radi, ovdje je jedan shopping mall, preko puta je drugi shopping mall, ovdje iza ovoga je treći, a ovdje je četvrti. Znači, svuda imate bezbroj prodavnica i eto, moderna ekonomija zahteva jednostavno otvaranje bezbroj radnji da bi se zadovoljili kapaciteti, a i glad tržišta za interesantnim proizvodima. Svi žive da bi zarađivali, da bi kupovali. Evo, hladno je, da popijem kafu u Starbucksu, imam 45 minuta da čekam dok se otvori ovaj shopping mall, pa da ubije vreme barem. Frizura mi je malo od kape bez veze, ali dobro. Radi GPay operacija. Probao sam na jednom drugom mjestu, juče kada smo ručali, ne radi. I preporučili su mi ovdje da naravno koristimo zbog komunikacije WeChat, ovdje grupa ova novinara koja je došla. I instaliram ja u Beogradu WeChat i tako malo gledam šta se dešava. For here, yeah please. I gledam malo da li će raditi ove sve aplikacije i kažu od jula mjeseca pušteni WeChat za strance. Znači da možete dodati svoju kreditnu karticu i da normalno plaćate ovdje. I ja sam skinuo neku internacionalnu verziju, nema mi tog voleta i ja uzem da kopam i kao u fazonu instaliraj neku drugu verziju WeChata, ja da instaliram ovu, krenem drugu da instaliram, logovao se preko VPN-a na Singapur, međutim WeChat me prepozna kao da želim neku manipulaciju, da se nisam logovao s istog uređaja i banuju me na 10 dana. Tako da do 16. novembra ja ne mogu koristiti s mog broja, onda sam morao da uzem neku prepaid karticu u Srbiji, naravno i Jatel, jel da, koju drugu, instalira WeChat, tako da sam ponao dva telefona ovde, da bi bio u komunikaciji sa ostatkom grupe. Tako da, ono što je ipak interesantno, sve mi radi na telefonu. Nekada, naravno, ume Google da se zbuni kada nešto tražite, ali recimo radi mi Viber, radi mi WhatsApp, radi mi YouTube, sve mi radi. Uzao sam tu neku iRaio, tako neki eSIM, 10 GB, $28. Tako da je najnormalnije funkcionišem, nismo ni morali sa WeChatom da se igramo. E sad, da li Google Pay radi baš kod ovih internacionalnih franšiza, verovatno. Da li u običnoj nekoj radnji, ne verujem da radi. Ali generalno, sasvim komotno, koristim sve, eto, kao da smo u bilo kom drugom gradu. Nema sad ono kad je nešto da mi je blokirano. Sve funkcioniše najnormalnije. Inače, cene u Starbucks su normalne. Evo, ovaj džus i ova kafa koštuju negdje oko 6,5 €. Da kažemo, neka normalna cena, za razliku primjer radi u Singapuru, bi samo kafa koštala nekih 6 € otprilike. Evo, u Huawei prodavnici ušao sam u Huawei električno vozilo. Evo, pogledajte kako to izgleda. Ovo ovdje inače wireless charger za dva telefona. Sad ćemo da ga snimimo iz polja, da vidite kako izgleda. Veći, a ovdje ima jedan manji model. Ima već par godina kako sam razgovarao sa ljudima iz Huawei-a i koji su najavili inovacije i veliki ulazak na tržište automobila. I evo kako to Huawei danas radi. Zaista deluje sve ovo jako impozantno. Brand se zove Aito. Huawei Store, evo ga ovdje i Mate 60.
Da vidimo kakve su cene. Znači najskuplji model, 12 gigabita. 16 gigabita, 60 Pro Plus je 10.000 juana. To je negde oko 1300 eura. Impozantna prodavnica zaista. Idemo dalje. Evo, malo je otoplilo. Nisam našao prodavnicu. Niko da bekne engleske mi se. Ali bukvalno da bekne neki shopping mall. Uzduž i popreko sam prošao, sve pitao 10 ljudi u ključiju. Ove online prevodioce. Ali nema teorije da to pronađete ako ćete ostaviti za taj poslednji dan u Hong Kongu. Evo, idem sad peške ovde do trga Tiananmen. Jer ako ste u Pekingu, morate ga posetite. Tako da idem da vidim šta se tamo dešava, kako to izgleda. I u 12 sati je skup u hotelu, tamo da ode malo ranije do sobe da se presvučem i da idemo poslom zbog koga smo došli ovde. Evo, uđu u taksi da odem do Tiananmena. Ne kapira čovjek ništa. Pokušam da se sporazumem, da tražim kako se Tiananmen piše na kineskom jeziku, ali dobro, valjda će mi razumeti da me odveze gde treba. I evo, dolazim u ovde, približavam se Tiananmenu, sve je ograđeno, ne može gde, taksi mi jedva zaustavio, mi stao mi je na 300 metara od, vrvi od vojske, od policije, sad sam vidio neke vojnike kako marširaju, tiho je, i ovde bio kao neki, da bi se, šalter sa nekim skenerom, da se da identifikaciona karta, meni su rekli da prođem, i ja me idem, da vidim kako je lato. Ovaj objekat, ne znam šta je mogao da bude, ali zaista delo je impresivno. Evo, sad sam malo googlao, kaže National Center of Performance Arts. Tako da, nešto vezano za kulturu u svakom slučaju. Ali, impresivno zna. Pozdrav kameri, evo, snima me. Ćao, ja sam Peco, drago mi je. E da, inače, sjajno mi je, juče pričam s ovim svim ostalim novinarima. Nema nas ispuno zemalja, znači, tu je Češka, tu je Čeha, najviše Čeha i Španaca, par Austrijanaca i nas dvojice Srbije. To je sve. Mi smo pozvani da pristupujemo ovom događaju. Svima njima treba viza, koliko sam mogao zaključiti, nije jednostavno dobiti kinesku vizu. Baš su bili začuđeni kad sam im rekao da nama ne treba. Tiananmen je ono tamo, ali ja ne mogu da pređem ulicu i ne znam zbog čega. Sve je zatvoreno, sve je blokirano i policajci su bukvalno na svakih 10 metara i ja ne znam šta sad kako da prođem do tamo uopće. Evo, našao sam neki podzemni prolaz da probam da prođem s druge strane ulice i da se nekako dokopam dole Tiananmena. Malo sam zbunjen što je ovo sve zatvoreno, a glupo mi je da budem ovde, a da ne vidim trg čuveni gde je Mauzolej i Mao Cetunga, osnivača moderne Kine. Tako da, eto, da probamo nešto, barem da, na 5 minuta. Ovo je metro, stanica Tiananmen, a ja ću probati da prođem ovde nekako s druge strane. Ovo je potpuno ludilo, ne znam kako. Evo, to je Tiananmen, iza mojih leđa, a ovde je Mauzolej Mao Cetungu. Morate doći ovde da vidite ovaj trg, eto, ako se nađete u Pekingu. Mnogo stvari vezano za istoriju Kine je ovde. Tu je Nacionalni muzej Kine, koji, nažalost, nema vremena da posetim. Ono što bi Kina volila verovatno da izbriše, jesu ti protesti iz 89. Ali, to je priča za neke druge, ne moram ja se bavim time. A ono što je interesantno, neverovatna kontrola, kad ulazite, izlazite, što sam došao, pasoš, kontrola, sve, moj razlog, posete i tako. Ali dobro, lepo je, zaista vidite, sve ovo grandiozno izgleda, ogromno je, u ostalom i sama Kina je grandiozna,
i velika. I tako, eto, mora čovjek, istorija uvijek postoji, istorija se ne može izbrisati, niti promijeniti. Ona nosi neke lepe stvari i neke ružnije stvari, ali dobro, uglavnom, eto, vidio sam i Tjenan Men čuveni. I nemam više vremena, moram da uzimam taksi i da idem do hotela, jer mora da se ide zbog posla. Zbog posla sam ovdje, tako da idem to da završim. Ali broj kamera je zaista neverovatan. Koliko je sati? Baš mi je žao što nemam malo vremena, se pozabavim ovim ovdje, da ovo detaljnije obiđem. Eto, bukvalno sam se zapljunuo. Da kažem, bio sam, a ništa video nisam. Ali dobro, bolje i to nego da nisam uopće stigao da vidim. Bilo bi mi krivo. I evo izađoh iz ovih prstenova sigurnosnih. Ja mislim ima 3 ili 4, da kažem, nivoa kontrole prema što dođete na Tiananmen. Zaboravio sam kako ovo izgleda. Mi smo, da kažem, stasali u bivšoj državi gdje je uloga vojske bila znatno veća nego što je danas. Tako da mi je ovo malo neko neobično podsjećanje na... Mislim, treba razumjeti, tu su državne institucije, ovolike države i... Mislim da to za sada još uvijek mora ovako da bude, jer držati pod kontrolom milijardu i pol ljudi je ozbiljan zadatak. Možete zamisliti kako bi to bilo rasulo, da nije tako. Ali dobro. Dobro, vidjeli smo i to je to. I u jednom momentu sam zapitao da li ja treba da radim ovaj vlog ovog puta, s obzirom da sam toliko kratko u Pekingu i sve ovo što pričam je toliko šturo i toliko... Ništa bukvalno nisam rekao. Samo eto ono što sam stigao da vidim. Evo bukvalno ovdje s moje leve strane. Iza ovog zida je zabranjeni grad. Još jedna od jako bitnih turističkih destinacija koju ja nažalost ne mogu da posjetim jer... Evo trčim u hotel jer mi još ravno 40 minuta do okupljanja. Znači, bukvalno da uletim u sobu, da se stuširam, presvučam i da idem na događaj zbog koga sam ovdje. Bilo bi lepo da je bilo još neki dan da kažem, imam svog slobodnog vremena, ali dobro, tako je kako jeste. Kamere svuda. Vjerojatno me neko sad analizira šta radi ovaj čovjek ovdje, ali dobro. Na svakom koraku je neka hrana i gdje god se okrenete, ali dobro, treba svi ovi ljudi da jedu nešto, jel da? Lepe hrane, stvarno ima vrlo, vrlo interesantne stvari, ima i nečega što podsjeća malo da kažemo na svetsku ishranu, da, ali i ove tradicionalne kineske hrane. I bukvalno, evo, se nešto prodaje, slatkiš ili standardna hrana, uglavnom, evo, to je Peking. Evo i otoplilo je danas, sigurno jedno 4-5 stepeni sad, nije više za kapu kao jutros. Evo, stižem konačno u hotel, imam 15 minuta, se presvučem, 13.000 koraka, 15 za 12 ujutru, dobar sam danas. E, sad ću malo da usporim, vjerojatno. Evo, stigli smo na ručak. Ovo su neki škampi, nešto su komesat ovdje. Ovdje je jelovnik, interesantno je, voda je topla. Znači oni ne piju hladnu vodu, piju toplu vodu. A sinoć na večeri su nam poslužili vruću vodu, pa sam tražio led da mi daju da malo to ohladim, jer ne mogu da pijem vrelu vodu. Ali da znate da se ovdje služi, da ovo su nam naše kolege domaćini Diva i ovdje smo Miloš i ja. Ono što mi se dopada, ovdje su porcije jako velike, kao kod nas, evo ovaj neki steak sa sosom i pečurakom. Sad
sada stižemo u National Aquatic Center. To će biti event. I sad imamo neku prvu radionicu, pa ćemo onda imati i događaj. Evo kako se čisti. Evo to rade alpinisti. Sjajno. Evo stigli smo ovdje ispred tog National Aquatic Centra, veliko neko zdanje i mnogo obezbeđenja, zaista nevjerovatno, tako da evo spremamo se da uđemo i sada ćemo imati upoznavanje sa uređajima u trajanju nekih pola sata. Nakon toga idemo tu do nekog hotela na neku prezentaciju i vraćamo se u 7 sati za događaj. Inače, događaj je prvenstveno priličan za kinesko tržište. I eto nas 12 novinara i nešto marketing menadžera iz raznih zemalja u Europi ćemo prisustovati ovom skupu. Eto imamo baš ekskluzivnu priliku, neće ovdje biti drugih stranih novinara osim nas. Neće li ovo veliki proizvođač, zaista ovdje je jedan najveći proizvođač u Kini. Jedan od najpopularniji u ovom delu sveta, Azija, drže jako veliki marketing. Centru vidimo mnogo obeležja zimskih olimpijskih igara koje su održane prošle godine ovdje u Pekingu. Ja, eto, imao sam prilike da vidim i olimpijske baklje na jednom mjestu. Što tiče sporta, naravno Kina je vrlo jaka, bila decenijama za nama u mnogim sportovima, naročito nekim individualnim, atletici, u plivanju, tako da sport je jako bitan ovdje, a ono što mi je posebno zanimljivo, kada bi me neko pitao za najpoznatije kinesko sportovicu, to bi svakako bio Li Ning, i video sam da čak ima i svoj brand sportske opreme, Li Ning, sećamo se, u univerzijadu u Zagrebu, klinac sam bio 87. godine, 16 godina, zagibio mu Scott, jedan fantastičan gimnastičar kakav ono, svet nije video do tada, pokupio je sve medalje, zaista bio impresionirao i on je u ostalom upalio olimpijski plamen kada je bila letnja olimpijada u Pekingu. Evo ovdje neki Waterland, samo je bilo dobro da još ima vode, bilo bi jako zanimljivo uživati u ovome. Evo, završili smo sa prezentacijom i upoznavanjem sa telefonima i evo, ovdje smo u hotelu Intercontinental, opet neka luksuzna hrana, lepa, stvarno sve dobro deluje i ukusno je, nema dilema. Tu su i kuvari ovdje preko puta mene i oni tu spremaju hranu i evo, da večeramo i 7 sati, sad je pola 6, 7 sati imam event i idemo da odgledam, da čujemo ostatak, pošto nisu sve htjeli da nam otkrivaju, interesantni su telefoni, vidjet ćete u ostalom, u prilogu odavlje. Tako da, eto, još sat i po vremena, posle toga idemo u hotel, posle će posle eventa biti kineski party sa kineskim bendom, a to baš ne razumemo. Tako da ću da se povučem u odaje, ujutru treba se ustati. Kreće u 7:30, vrlo rano idemo na kineski zid. Eto, će biti interesantno i onda posle toga let za Shenzhen. Evo nas opet na isto mjesto. Završile svoje prezentacije, vraćamo se na sam event. Evo, Aquatic Center. Da vidimo, bit će prezentacija na kineskom jeziku, ali imat ćemo simultano prevođenje, tako da ćemo moći da ispratimo i ono što nisu želi da nam kažu, ostavili su, da kažemo, neke lepe detalje za sam launch event. I eto, lepo je. Prvi launch u Kini, nekog uređa. A inače smo baš privilegovani, evo, možda nas nekoliko iz Europe, desetak, smo pozvani da prisustvujemo svemu ome. Vivo to do sada nije radio, prvi put da na događaju u Kini pozovu i novinare iz ostatka sveta. Stigli smo na događaju, dobili smo vrlo privilegovana mesta ovdje, bukvalno prvi red. Zaista ne mogu da kažem, svaka čast domaćinima. 2000 ljudi ovdje.
tako da bit će vrlo, vrlo zanimljivo. Čas je javna glasbica. Što Vivo je zu prong chan. Dobro jutro svima, 5 ujutru. Evo, u 4 sata se probudio, to je taj čuveni jet lag. Legli smo oko 1, bili smo u nekom kafiću, sinoć posle događaja. I sve je govorilo, hoću da spavam kod zmaj, da će mi čak biti malo sna, međutim u 4 se probudio, ja vrtio se u krevetu i izašao malo napolje. I sada spremimo stvari, doručak u 6:30 i u 7:30 pokret, pakujemo se i idemo u autobus da vidimo kineski zid. E sad, kako će biti danas tokom dana, pa verovatno teško. Ali eto, to je ta problematika koja mnogi ljude muči, pa eto i mene na kraju krajeva. I šta je tu je, mora se na spremanje stvari i lagano. Inače, -3 je na polju, radni narod Republike Kine spava. Napolju smo samo ovaj vratar ispred hotela i ja. Inače, čovjek je non stop tu. I juče sam ga vidio preko dana i sad je tu. Mislim da je isti čovjek. Ne znam, možda greši. Evo, napuštamo Peking sada. 7:30 je. Iščekirali smo se iz hotela. Prvi dan kad sam došao, popio sam kafu, stavio na sobu da platim 10 eura. 70 yuan. Tako da, Eto, još jedan dokaz da naravno, Kina ima delova da je jeftino sve, naravno, znaju ljudi gdje se nabavlja roba, ali generalno ovako u Pekingu nije jeftino. Juče sam normalno u Starbucksu levo u hotelu, 10 euro, ko bi pomislio toliko možda košta. Konačno mi se stvarila želja u životu da vidim veliki kineski zid. Zaista delo impresivno, ovaj deo koji smo prešli uzbrdo je nevjerovatno strm. Prvo nema stepenica, ali strmo je pod jedno 30 i kusur stepeni. Nekih 50 metara, posle toga strme stepenice. To je onako visok i poprlično. Ovo je oblast Badaling. I evo, puno turista ima. Zid je dug 21.000 km, verovali ne. Great Wall of China. Zvali su ga kao 10,000 miles wall, ali on u stvari kada su došla neka vremena da to može precizno se izmeri, ispostavilo se da je 21.000 km. I da, vidi se svemir. Gradio se jako dugo, od 7. veka pre nove ere, pa boga mi do 18. veka. Čini mi se je najviše sagrađen za vreme dinastije Ming od između 14. i 17. veka. Zaista je jedan onako odbrobeni, ne mogu kažem objekat, jer je preveliki za objekat. Imao sam neku želju u životu da ovo posetim, evo sad mi se stvarila i puno mi je drago. Koji god je pravio zid, stvarno ga je napravio prestrmo je. Ja ne znam kako su trčali ovi vojnici gore dole da brane. Kao što vidite tu vetar, ono bilo. I dok smo se peli na ovoj tamo strani, tamo je bilo ledeno. Mislim, sad je hladno i sad duva vetar, ali ovdje smo malo na suncu, pa kao malo bolje. Sve mu impresivno je ovo. Eto, kad nešto čovjek poželi, jednog dana mu se i ostvari. Evo, ovo već nije kinesko, Doppelmayr je austrijska firma koja se bavi proizvodnjom žičara, tako da sigurno sam prvo mjesto. Passengers will be boarding by seating areas. First class, business class. Evo, došlo vreme da se napušta Peking, direktno smo sa velikog zida došli na aerodrom, međutim, let za Shenzhen nam kasni sat vremena, tako da ćemo doleteti u 8 dok dođemo u hotela, vjerojatno 9:30 uveče,
tako da ništa danas neću vidjeti od Shenzhena. Jakna je spakovana u kofer, znači idemo sa ove nule ovdje ili minusa, idemo na 25 stepeni. Tako da će to biti sljedeća dva dana, večeras sljedeća dva dana. Sutra smo u Dongguanu, to je blizu Shenzhena. Uveče u Shenzhenu i preko strujtru idemo za Hong Kong i imamo ceo dan u Hong Kongu i uveče let nazad. Ovo na europskom letu evo nećete vidjeti, evo znači domaći saobraćaj, a dobro velike Kine se nalazimo, velike već rukotrupni Boeing 777 saobraća od Pekinga do Shenzhena, znači 300 plus putnika, 300 leta. I ogromna im je i prva i business klasa, pola aviona zuzimaju i gledamo ovaj kad smo se ukrcavali koliko dolazi takvih putnika, što znači da ima i puno ljudi sa lovom koji to sebi mogu da priušte. I lepo i bravo. I evo Shenzhen, jedan mlad i modern grad, isto tako i aerodrom, ovdje sam prvi put, nikad nisam letao ovdje. Ja ne znam da li on samo za domaći saobraćaj ili za internacionalno leto, u stvari mi se vraćamo preko Hong Konga, ne odavde. Tako da vidjet ćemo, eto, 19 stepeni. Opet nešto, ovoliki avion pa sleće na pistu, pa autobusi, malo neobično, obično veliki avioni staju na gate. Ali dobro, evo kako smo izašli napolje, 19 stepeni, neki vetar duva, lepo je. Nakon one temperature u Pekingu, ovo je divno. E, sutra ćemo imati kako će biti, ali neće biti kao što je bilo, do pre par dana je bilo 30. Tako da će biti možda 25. Ali i to je super, još bolje stvari. Like two huge facilities. Quite fast, yeah, definitely. To see the scale there, it's quite interesting. Evo stigao sam na sobe, ovo je hotel Ritz-Carlton. Kad gledate ove Hiltone, Sheratone i ovo sve, to je okej, sve to lepo naravno, ali ovo je premium klasa. I ovaj hotel, u ovom hotelu sam bio pre 10 godina sa Huawei-om. Zapamtio sam kao najbolju sobu ikada u kojoj sam bio, sad ću da vidim da li je isto to tako. Kako se... Da li je to sve... Isto ludilo kao što je tada bilo. Znači... Ajde bar se pogled, luksuza. Sve je premium, sve je high class, mada vidi se, ovo je, da kažem, za 10 godina možda ne izgleda isto atraktivno kao tada, ali generalno, kupatilo mi je ostalo u sećanju. Da, to je to. Znači imate kadu, ovdje je prozor, možete otvoriti, sad ću da pogledam gdje je. Ovdje je... Otvorite prozor, mislim, podignete ovu roletnu i vidite Shenzhen na dlanu. Posle 5 godina ponovo u Shenzhenu, prvi put sam bio 2013. drugi put 2018. prvi put sa Huawei-em, drugi put sa kompanijom TCL. I evo, kao i sa Huawei-em, hotel Ritz-Carlton. Pre 10 godina ovaj hotel je bio nekako usamljen. Ovo iza mene, to ništa nije postojalo. Znači, bila je kao, pogotovo garaža neka iza mojih leđa. Shenzhen je jedan toliko modern grad i toliko veliki grad, koji ima, ja mislim, isto nešto 20 miliona stanovnika, a bio je ribarsko selo, kako kažu, pre 3-4 decenije. I nalazi se bukvalno na par kilometara od granice Hong Konga, gdje ćemo biti zadnji dan. To ćemo taksijem preći do tamo. I ne znam kako bi opisao da ne preteruje. Nekako bi ga možda nazvao kineskim Singapurom. Eto, to tako izgleda. Ovdje su smeštene sve najveće kompanije koje Kina ima. Svi proizvođači mobilnih telefona su u ovoj regiji. I mi sutra idemo u taj Dongduan, gdje je HQ kompanije Vivo. A kažem, ovo ovdje gdje se sada nalazim,
gledam i ne verujem koliko se razvilo. Kada sam bio sa TCL-om, bio sam u nekom drugom hotelu, ne znam gde u odnosu na ovaj ovde, ali ovaj hotel, neka se ne ljute ovi koji ću reći sad, da su Hilton, Sheraton i ostali, Intercontinentali, Hyatt i ostalo, je to bez veze, to je sjajno, ali ovo Ritz-Carlton, Waldorf Astoria, Four Seasons, to je ipak jedna klasa iznad. Znači, ne možete verovati kad uđete unutra soba, evo, snimit ću malo sobu da vidite kako to izgleda, gde vas bukvalno prate do lifta, gde ne mogu opisati kakav je to luksuz, i sad će neko pomisli, eto, vode ih po hotelima. To je standard ljudi u ovom svetu, moraš da zaslužiš, naravno, da bi se našao ovde, moraš da ostaviš nekog traga u tome što radiš, i ja sam ponosan na to što sam poprilično proputovao sve ovo. I eto, za sad vrlo lepo podsjećanje na ovaj hotel, na fantastičnu hotelsku sobu, zaista onako, možda meni najdražu od svih u kojima sam bio. Baš juče sam razmišljao svemu tome ovde, koliko je ovo tržište zapravo. Znači, ovde ako čovjek ima dobru biznis ideju i ako ta ideja iole upali, vi ste multimilijarder. Znači, ovo je prosto nevjerojatno. Ja gledam sve ove ljude po ovim hotelima kad odem na tako. To je ljudima normalno sve. Oni žive normalno, to je sad jako teško iz naše neke perspektive reći koliko je to normalno, nije to za sve ljude koji žive ovde. Ali jednostavno luksuz i novca ima ko hoćete i samo gleda se kako da se napravi još i još i još i gradi se i razvija se i misli se i na okolinu i na kvalitet života i sve, puno je zelenila, gde god mogu oni zasade neku palmu, neko drvo, neku živu ogradu, fantazija. Sad kad čovjek pogleda da ovde ničega nije bilo i sad kad gledam ovo, zaista ne verujem, prosto šokiran sam. E sad možda ste primetili, u majici sam i tu je razlika u odnosu na vreme u Pekingu, tamo je bilo par stepeni iznad nule ili noću ispod. Ovde je do pre par dana bilo 30 stepeni, sada je malo manje, znači danas je bilo valjda 25, koliko sam mogao da vidim, sad je 20 stepeni, prijatno, evo, ponovo, da kažem, ponosni bermude i majice kratke rukava da dva dana uživam u ovome i onda sledi naravno zima. I onda, ali ima i tu, i zima ima svoje prednosti, naravno skijanje, tako da mora se pravi dobar balans šta se radi leti, šta se radi zimi. Fantastičan hotel, fantastičan doručak, pa slobodno mogu da kažem, evo, nakon svih ovih godina, ne znam da li mi ikada je jedan hotel kao ovaj ovdje uduševio. Izbor je naravno na vrhovskom nivou, šta god da poželite, ovdje je na raspolaganju. I evo jutro u Shenzhenu, 19 stepeni je, vrlo, vrlo prijatno. I kao što rekao, pre 10 godina kada sam bio ovde, osim ovog hotela, sve ove zgrade nisu postojale. I sećam se jutra ovde na ulici i gledao sam ljudi koji odlaze na posao, radnike, klasične, onako u radničkim modelima i mokasinama kako žure na posao, i tad sam pomislio, otkad nisam video ovakvu sliku u Beogradu. A sada je opet, kažem, sve drugačije, jer toliko ovaj grad napreduje neverovatnom brzinom i verujem da bi na listi nekih gradova koji se ovako brzo razvijaju bio u samom vrhu, sigurno u prvih tri. Ovo iza mene, ove zastave koje vidite, to je high-tech sajam u Kini. Evo, potrefilo se da se održava u momentu kada smo mi ovde, ova grupa novinara. I puno je gostiju hotela koji odlaze na taj sajam, nažalost, prvo nemam ni pozivnicu za to, verovatno i treba nešto, a niti vremena da to postimo, ali verujem da ima svakakvih čuda koje bi se mogle vidjeti. Sada smo se okupili ovdje ispred hotela, čekamo da nam dođe prevoz i da idemo u Dongduan. On je negde oko sat vremena, koliko sam shvatio, vožnje odavde, grad koji je vrlo blisko povezan sa Shenzhenom, i taj Vivo HQ bi trebalo se nalazi negde oprilike na pola puta ili malo bliže Dongguanu nego Shenzhen. Vrlo interesantna stvar što tiče interneta, to moram to pomenem, rekao sam u Pekingu, jer dok sam bio, da meni sve radi. Ja sam uzao neku Airalo eSIM karticu i meni zaista sve radi, bukvalno sve, najnormalnije kada se nalazi bilo gde. Međutim, kolega Miloš je uzeo klasičnu SIM karticu i kao i Wi-Fi u hotelu Hiltonu u Pekingu. Naravno, sve je blokirano, znači ne rade poruke, ne radi Viber, ne radi WhatsApp, ne radi Facebook, ne radi YouTube, ne radi ništa. Čak i da ga prevarite preko VPN-a, neće da radi.
I to je bio razlog što nisam mogao da recimo uploadujem fajlove sa prezentacije, pošto su veliki fajlovi i onda nemam toliko protoka da sve to submitujem na pravi način. Međutim, ovdje smo došli u Ritz-Carlton, ovdje u svem zemlju i da li zbog biznisa, mada biznis je naravno i u Pekingu, ovdje radi sve, Wi-Fi, internet u hotelu, verovatno je povezan preko nekog VPN-a i najnormalnije je kao da smo bilo po drugom gradu na svetu, sve funkcioniše. Dakle, eSIM je ova iRAL opcija jako dobra, vrlo, vrlo sam zadovoljan, naravno povezivanje na 5G mrežu i tako. Idemo sada u neke laboratorije, pa evo dobili smo, lepo tu sve poređena odjeća da se obučemo i to je to. Bez veze mi stoji ovo, nisam zadovoljan. Evo, upravo smo stigli iz Dongguana nazad u Shenzhen, imamo nekih satić slobodno i onda okupljenje za večeru. I prilika je malo da pogledam nešto dok sam ovdje ujutru. Rano napuštamo hotel i pravac Hong Kong. Ogromna ponuda kineskih proizvođača električnih automobila. Na sve strane su, svuda su neki izložbeni saloni. Evo pogledajte kako to izgleda. Definitivno, ovdje ni sa parama ne možete baš sve da uradite. Ostalo mi je nekih ovih 400 juana i pošto u Hong Kongu su druge pare, rekao hajde potrošim video to Uniqlo u neki veš za skijanje. I uđem unutra, Google Payom ne može da se plati, čak ni cash neće da uđu u neki aparat. Onda mi je prodavačica platila svojim WeChatom, ja njoj dao 400 juana, znači potpuno ludilo. Znači WeChat je ovdje obavezna aplikacija, ja sam bio u Maledu da me banuju. Tako da komplikacija cela. Došlo je vrijeme za povratak kući, imamo još, evo 10 sati ujutru, pola 11. Stigli su taksi i voze nas za Hong Kong, idemo do granice, otprilike neki sat vremena putovanja od Shenzhena do Hong Konga. Idemo do granice, tu se napušta vozilo, izlazi se napolje, granice se prelaze peške, tako bi bilo. I onda
druge strane opet ulazimo, da li u isti ovaj auto ili neki drugi, mislim da u isti. Ovaj, pošto je ovo došao vozač sa volanom na desnoj strani i prelazimo u Hong Kong. Imamo slobodno do predveče, let je u 15 do 12, opet za Frankfurt, tako da, eto, imat ćemo, nadam se, lep dan u Hong Kongu. Evo, stižemo na kinesku granicu. Sad ne znam da ćemo morati da izađemo napolje. Vozač je prošao na poseban prolaz i sad čeko nas ove strane, mi smo bili unutra. I evo sad ovaj Hongkonška granica. Hong Kong je sada deo Kine, ali ova granica je zadržana. Znate sami da je Hong Kong bio, da kažem, rentiran na 100 godina Engleskoj imperiji, pre ne znam koliko, 15. godine se to ovaj da promenilo, vratilo pod okrilje Kine. Pa da Hong Kongžani nisu baš zadovoljni time, znam prošli put kad me je vozio vozač. Neću, Hong Kongu perfektno govore engleski svi. Ovde u Kini samo ljudi u hotelu, znači u prodavnicama je pakao. I znam da mi je vozač pričao da Hong Kongžani nisu apsolutno srećeni zbog toga, jer kaže, oni su drugačiji odrasli, drugačiji vaspitani u nekom drugom duhu i tako da je to, ali ovo je uhodano sve, popolično brzo smo prešli, nismo čekali jedno 3-4 minute u redu i evo sad još ovde, ovde ne izlazimo, ovde će vozač da da naše dokumente na kaunteru i prolazimo dalje. Prešli smo granicu, ostavljamo Shenzhen iza sebe. Utisci od prošlog puta da se grad opet nenormalno izgradi. U odnosu na prvi put pre 10 godina, apsolutno nenormalno, a opet ima veliki promjen u odnosu na pre 5 godina kad sam bio. I evo sad, nakon što smo prešli granicu, da, ušla je neka tetka je bila sa, nije ušla, nego dolazila ovde, uprila nam je onaj pištolj u čelo, ovaj, mislim, infrared, da vidi da li imamo temperaturu i vozaču i nama. I, ovaj, i onda tu malo me je propitivala ova gospođica na carini. I to je to, evo nas, sad ćemo u Hong Kong. Nikako da mi se pruži neka šansa da budem tu nekoliko dana nego poznam. Dva put sam bio na po jedan dan, u stvari jedan, na po jedno večer, bukvalno. I onda bi uvjetno nastavljao putovanje, tako evo danas imam nekih 6-7 sati da provedem tu i da možda je to shopping da vidimo prvenstveno, nema šta drugo, jer ovaj, iako je bio voljen da nam napravi neku, organizuje neku turu, nije bilo interesovanja od strane ostatka novinara, pa i sa naše strane Miloše i moje, tako da ovaj, idemo onako po svom nahođenju, pošto smo ovih dana zaista imali malo nekog tog slobodnog vremena. Ne zato što su nas maltretirali tamo posla, nego što je jednostavno tako bilo zanimljivo organizovano da vidimo i ovo i ono. Naravno i da obavimo posao zbog kog smo došli. Ovaj, ali nismo realno imali vremena nigde za sebe, za neko uživanje. Baš sam juče pomislio kako bi sad ostao 5 dana u ovom hotelu da bukvalno ono, budem u sobi, da izađem da jedem i da idem na bazen i da se vratim opet, jer toliko je dobar hotel, tako je ugodan da je to sjajno. I evo ovaj, polako Hong Kong, pa da vidimo da i to snimimo neki detalj. Gradio, dakle, polazi voz do aerodroma, to ćemo ići predveče. U 6 sati, u stvari, do 6 sati rade lokiri gde smo ostavili kofere. Ja sad pokušavam da nađem način da izađem odavde. Ovde su neki kondominijumi i to je samo za rezidente ovde i sad pokušavam, eto, da se snađem kako da izađem iz ovog bloka zgrada i da dođem tu negde do centra Hong Konga. Evo, mučio sam se dobri pola sata da pronađem put kako da izađem odavde. Ludilo neko od kondominijuma, nekog posuđuju neki tržni centar koji je ogroman. I ovaj, evo, konačno, ponovo napolju, slobodan. Ja idem sad ovamo do centra, malo da vidim šta se dešava. Lagano. Moram da snimam u pokretu jer vremena za stajanje nema. Vreme će brzo proći i
treba ga iskoristiti na najbolji mogući način. Evo u svojoj ovoj ludnici ima i neki lep park da se prođe kroz njega. Pravo ludilo od grada. Znači, prvi utisak je ovako, ovog puta Hong Kong vam je jedan veliki shopping mall, ceo. Iz jednog u drugi, prodavnice na sve strane i ako nije shopping mall, onda su prodavnice u ulicama. Opet najpoznatiji neki svetski brendovi. Jako je zanimljivo, ali dobro, evo nađe se ovako mesto za oazicu zelenila. Moram priznati da je baš lepo. Stvarno lepo, ovo drvo je spektakularno. Kako izgleda. Vidim, tu je negde DJI flagship store u Hong Kongu, da vidim da li oni možda imaju ovaj novi Pocket Osmo 3. I onda treba da tražim tu neku kozmetiku, pošto u Shenzhenu, u Pekingu nisam uspio, Shenzhenu nisam imao vremena. Eto, uvijek jurnjava za nečim. Evo, nađu prodavnicu, sad ćemo da vidimo da li ima to što tražim ili je samo izložbeni eksponat u pitanju. Ali vidite tu silu dronova unutra, baš me zanima kakve su cene. Ništa od DJI Osma, stiže za koji dan, novi proizvod u pitanju, tako da ćemo morati malo da se strpimo, negdje drugi ćemo da ga nabavimo. Možda kad stigne kod nas ili da ga naručimo, ono što je najjednostavnije, Beach Photo New York, naručite i za te dane u Beogradu i nemamo tretiranja, platiš lepo PDV, carinu, sve što treba. I ovaj, najprostiji, najjednostavniji način, a ne ja sam lako u ovim gradovima. Kad ga već nisam imao za ovaj put, onda ovaj, nije ni neka frka. Ludilo, ne znam šta bih vam rekao, eto kažem, nisam imao sreće, dođem u Hong Kong da budem ovde, lupam nedelju dana, pa da istražim sve ovo. Ovo put u svom životu, to je bilo vrlo kratko, to prvi put sa kovema. Došli smo tipa u 5 popodne, 6. Ujutru smo išli za Shenzhen, ne, išli smo negdje žičarom nekom na neki vidikovac, a drugi put sa TCL-om, bukvalno uveče smo se vratili Shenzhenom u 7 sati, prespavao sam i ujutru na aerodromu. Evo malo da se proluftiramo voda, da vidim šta sve ovdje je. Ceo grad ovako izgleda. Ovako su ulice, ovako su prodavnice, ovako je ludilo, moderno, staro, potpuno ludilo od grada ovih Hongkonga. Evo luka u Hong Kongu, u stvari nije luka, nego da kažemo prolaz, kroz koji prolaze brodovi, pošto je luka tamo. Omiljeno stecište turista, ima ih milion ovdje oko mene. I zaista je fascinantan pogled, prethodno kad sam bio, bila je noć, gledalo još luđe, još bolje. Ali dobro, eto, došli sam ovdje, prolazim, imam nešto posebno da se ima. Da, to je brat naš Bruce Lee. Čovjek od čije smo filmove odrasli, pravili nunčake i glumili neke karatiste, u stvari kung fu. Čovjek koji je obeležio naše djetinjstvo na Zmajevom putu, u Zmajevom gnezdu, Veliki gazda i ostali filmovi. Bioskop 20. oktobar, sala 1 i 2. Ljudi mojih godina se dobro sećaju toga. Eto, Bruce Lee je zaista bio sjajan čovjek i ovaj velika zvezda. Hong Kong je stvarno jedan od najblesavijih gradova na svetu. Zaista jako zanimljivo, impresivno sve ovo videti, doživeti. Znate u ostalom kolika je istorija ovog grada, koliko duga. Izgleda zaista fascinantno, toliko različitosti, toliko svega. Izuzetno veliki broj
turista i ne sumnjam da će večeras avion biti pun. Na dolasku ovamo preko Pekinga imao sam 4 mesta da spavam. Večeras mislim će to biti krcato jer evo samo što ovo znam što se mi vraćamo novinari sa 3 različita aviona za Beč i 2 za Frankfurt, jedan Kata i drugi Lufthansa u 15 minuta. Znači to vero će sve biti puno, tako da puno ljudi dolazi ovamo. Zanimljivo je stvarno, treba ga da žive. Evo da se vozim i crvenim pokretnim stepenicama. Pokušavam da se nađemo da se vratim polako ka Airport Expressu, vozu. Ide jedan nešto usput. I onda nije lako preći ulicu, nego morate da uđete u tržni centar, pa podzemni prolaz. I izađete isto tako kroz tržni centar na drugu stranu. Ovo je zaista baš neviđeno. I to bi bilo to, realnih 4 sata Hong Konga u nekoj ludnici i trci. Da doneseš ono što nekome treba, ali zaista sam fasciniran. Evo, ne znam što da dodam. Fenomenalan jedan grad. Razmišljam nakon svega ovog što sam vidio, da bi trebao negde da se zaletim i idem nedelju dana tako u ovom fazonu da se provedem, onda bi došao u Hong Kong. Zaista nestvarno. Takav miks svega i svačega to. Eto, ja tu uvijek negde pomenem kad odem, pogotovo ovako na istok, ali zaista je Hong Kong spektakularan. I eto, još jedno lepo iskustvo. I sad idem do tog, nešto pojedem, a da bi nešto pojeo i došao do tog voza koji vozi na aerodrom, moram naravno prođem kroz 2 tržna centra i eventualno da mi izvuku još neke pare iz džepama, da teško. I naravno gradi se i dalje, kraja nema, ovo su ti kondominijumi, tu žive ljudi naravno, i onda kad siđete dole, ne može niko da uđe u taj sklop zgrada, to su neki bazeni da uživate, a ispod zemlje je ovako jedan super modern tržni centar sa, evo ono u poređenju sa našim, jedno 3 puta luđi. Evo ovde čak ima i klizalište unutra kad se uđe. I naravno izbor robe je prilagođen platežnim mogućnostima ovdašnjih kupaca, sve vrvi od luksuza. Eto, tako žive ljudi u Hong Kongu. Neko bi mi se dopalo, nekome ne bi, ali to je to. I treba nešto pojesti. I restorana je naravno bezbroj na raspolaganju. A moram priznati, ako volim istočnjačku kuhinju, nešto bih promenio ovog puta. Video sam negde Shake and Shack, burgere one iz Njujorka. I mislim da ću to odmah da pojedem. Eto, malo čisto da promenim. Dosta je bilo ovih 5 dana, jeli smo stvarno u divnim restoranima, super je hrana bila, ali malo da se vraćamo nekoj iskreni na koji smo više navikli. A kući kad se dođe, tražit ću sarmu. Evo da čekamo, znači dupli burger, Coca-Cola i pomfrit sa sirom, sve zajedno košta 145 hongkoških dolara, znači negde oko 17 eur. Evo, čekam da ovo čudo zazvoni i da pojedem nešto. Prvi put sam probao, možda sam to i negde pričao, ne sjećam se već, Shake and Shack u Njujorku, ima tome 10 godina, i išao gradom, bio sam gladan i svašta sam nešto jeo tih dana i vidim ljudi čekaju u redu. I nije bilo jasno, to je prvi lokal Shake and Shack-a. Ogromna gužva, sve ovo, da kažemo, ljudi koji se iz izlaska, u stvari spremaju se za izlazak, bilo negde po ponoći. I nenormalna gužva, stanem i ja. I pošto nije bilo mesta sjede tu, ja uzmem za poneti. Sećam se da je padala najnenormalnija kiša koja me uhvatila u zadnjih ne znam koliko. Da sam došao u hotel, da su mi noge bile mokre, potpuno. I onda sam probao ove burgere i bio oduševljen. Inače, stvarno ne volim burgere, ne znam zašto ljudi lože na to, ja mnogo više volim onako da kažem neki steak da pojedem nego burger, ali ovo je zaista zanimljivo, lepo je meso, stvarno je dobro, stvarno je kvalitetno i sve više ih od tada ima, probili se, ima ih po svetu na dosta mjesta,
ukoliko se nađete negde, vidite ovu Shake and Shake, slobodno, svaka preporuka, dobri burgeri, dobri krompirići sa sirom i uživajte. I evo, to je to sa sve ovom ogromnom Coca-Colom, nisam očekivao će tolika biti. Sad ću jedan ko pravi Amerikanac da budem veseo, debeo i srećan. Express train do kompletnog aerodroma. 22 minuta se vozi, stvarno najbrži put do aerodroma, jer inače treba kolima kad ješ taksijem nekim, ono, gužve su nevjerovatne ovde. Tako da, košta oko 9 eur, recimo, karta i eto, stižemo brzo na aerodrom. I evo, iz Viva su nam rekli da, eto, lepo od njih stvarno, da možemo da uzmemo lanč na aerodromu, da će nam oni to platiti, tako da možemo da dođemo tamo malo, da smestimo, pošto morali smo da uzmemo pretjeri sad do 6. I da smestimo na aerodromu, jer imamo 6 sati tamo plejanja dok ne poletimo. I tako možda raskomotimo tamo, možda pojedemo, možda istuširamo, što je još i najveći korist od svega. Stvarno lepo od Viva i svaki čast. Nikada se to niko nije osjetio do sada. Aerodrom u Hong Kongu, kao što pretpostavljate, je mega luksuza. Stvarno, bez dileme. I bili smo u ovom lonžu, što nam je Vivo omogućio. I razočarao sam se, ko u studentskoj menziji, hrana krcata od ljudima. Baš je bilo bez veze. Ovdje smo pojeli normalno neki obrok, nego tamo ono što ti kao daju. Jedina dobra stvar, dobiješ prostoriju za tuširanje i s obzirom da smo još jutro se izašli iz hotela i ceo dan po suncu u Singapuru, u ovom Hong Kongu, stvarno je prijelo. I pravo iznenađenje, eto, koliko sam prodavnica bio obišao i u Pekingu i u Shenzhenu, sorry, u Shenzhenu nisam ni stigao. Dođem danas u Hong Kongu, taj premium store, kao što sam rekao, i nije bilo, i dođem ovde na aerodrom, u najmanju moguću radnju sa tehnikom ima. Dva komada, čovjek pre mene uzme običan i ostane ovaj kreator uzem njega, ali bukvalno sam presrećan zbog toga, tako da eto, šteta što nije bio za ceo ovaj vlog ili kako se već zove, šta je ovo što snimao ovde, ali eto, lepo.